Jedna od možda najlepših glumica naše kinematografije i našeg domaće pozorišne scene danas je nama u gostima da pričamo neke nove Ivanine priče, budući da je osvojila Zlatni beočug za doprinos srpskoj kulturi, da je to samo jedna u nizu nagrada koje je Vjera Mujović osvojila u svojoj karijeri. Dobrodošla, draga. Hvala što si me pozvala. Ti tako to skromno uradiš na početku, pa dobro, i onda se ja zbunim, znaš. Ono što sam htjela prvo da čestitam na nagradi, hvala. Da kažem da nije ni prva ni posljednja, ali da je svakako onako zvučna za doprinos srpskoj kulturi, ja bih dodala i umetnosti, pošto se ti baviš i umetnošću. Neko si ko je obradio temu Coco Chanel fenomena, Coco Chanel i male crne haljine, i to je nešto čemu se u beogradskim kulturnim krugovima jako priča, o tome se zapravo mnogo da. Priča. Zanima me sa kojim si emocijama uzela tu nagradu u ruke? Pa, ja mislim da je važno da umetnik kao negde ipak javna ličnost bude javni delatnik u smeru kulture, ali i u društvenim aktivnostima. Zato bih volela da naglasim brojne humanitarne aktivnosti kojima se mi bavimo, i to je jako važno. Moj angažman u Ujedinjenim nacijama, u, da tako kažem, akciji Jasenovac pravo na nezaborav, koji se dogodio prošle godine u januaru, ali i profesor Gideon Grajf je nedavno izdao knjigu Jasenovac, Auschwitz, Balkana. Mislim da je to beskrajno važno da se neguje kultura sećanja i da se ne zaboravi. S druge strane, predstava Mala crna haljina je važna zato što se ne bavi modom, nego se bavi pitanjem oslobađanja žene i borbe žene za rad i pravo odlučivanja. Dakle, Coco Chanel je pojednostavila modu, skratila haljine, izbacila korsete i skratila potpetice, ali upravo zato da bi žena imala važnu ulogu prvo u svom životu i odlučivanju, a potom dalje. Ona je ženama podarila jednu stvar koja je vrlo neizvesna i opasna, a zove se sloboda, ili iluziju slobode. Da, najskuplja stvar. Jer je uvek pitanje šta je sloboda. Ali šta ako treba da živite tako kao što da ste izabrani od strane nekog muškarca koji vam se možda tada i dopada, a posle vam se i ne dopada, ili vam se odmah ne dopada. Ali ako imate slobodu, stvari se okreću u vašu korist. Da, tako je. Imate da kažete neću sa ovim, želim da budem sa nekim koga volim, a s druge strane hoću da radim i da tako zaradim svoju slobodu i svoju nezavisnost. Između ostalog, ona je govorila i o novcu, da je novac ključ slobode i da se na taj način ne zavisi od muškaraca, ljubavnika, muževa i ostalih. Ono što sam ja htjela da pitam kad smo kod Coco Chanel, kako ti objašnjavaš da je ona ženama dala slobodu, a da žene danas, u 21. veku, pričamo danas o lepoti, o seksipilu, nekako ipak stavljaju šta mogu od svog seksipila da urade, stavljaju na vagu, da li se to isplati ili ne. Kako je tvoje stanovište kada pričamo o ženi danas? Da li je Coco Chanel znala pravu formulu, a mi danas možda žmurimo na jedno oko? Ja mislim da smo mi itekako žrtve potrošačkog društva, a Coco Chanel je bila i protiv potrošačkog društva. Ona je govorila, imam dva kostima i uvek sam dobro obučena. Ne zna se koja je lepša. Da, i imam malu crnu haljinu koju nosim već 10 godina. Ona je bila protiv mode koja brzo prolazi. Volela je stare stvari, govorila je da su stare stvari kao prijatelji. Prebirala je po svom ormaru kao po svojoj biblioteci. Ali isto tako je čitala, bila je mecena umetnika, podržavala je umetnost, plaćala je sale da bi Stravinski mogao da održi koncert. Imala je sluha za umetnost, tako je, jako tako je. A s druge strane, ona je bila ono što zovu autodidakt. Ona je samu sebe obrazovala, obrazovali su je Jose Maria Sert i njegova žena koja je bila poluruskinja, misija Sert. Ona je hvatala u letu, ali kod nje je posle dolazio ceo Pariz. Picasso, Stravinski, Cocteau, radila je kostime za balete i predstave.
volela je rusku kulturu. Ona je demonstrirala prosto svoju fenomenološku priču na svom ličnom primjeru. Jeste, a danas imamo žrtve mode, porodice koje izlaze u shopping centre, tamo se provode u nenormalnoj buci, ludilu, sticanju, a to je jedna rečenica, kaže, kupujemo stvari koje nam ne trebaju da bismo zadivili one koje nas uopšte ne interesuju. Ali želimo prosto da ostavimo utisak. Kako si se ti izborila? Da li su glumci prosto u našoj kulturi, na našoj sceni neko ko uspešno odoleva kad pričamo o potrošačkom društvu, kada pričamo o nekim vrednostima? Ti si sama producirala Coco Chanel predstavu, to je Malu crnu haljinu. Da, eto, to je isto jedna od ženskih borbi za koje sam se ovoga puta odlučila. Da, izborila sam se. Nekada se čovjek ne izbori, ali eto, divno je da mi tu predstavu igramo za samo 40 ljudi u domu Jevrema Grujića, ali bili smo i na festivalu u Moskvi, treba da idemo na festivalu Vladimir Čeljabin, sada idemo za koji dan na festivalu Hanover. Ono što smo izostavili da kažemo kada je predstava Mala crna haljina u pitanju jeste da se pored Vjere Mujović, pored tebe pojavljuje Rada Đuričin. Ona je onaj drugi glas u ženskoj glavi. Da, to su dva glasa ili više glasova jedne ličnosti. Nekada smo u potpunom saglasju sa sobom, nekada smo teški sami sebi, puni unutarnjih sukoba. Tako da je ovo jedna predstava o mladosti, starosti, ljubavi, mržnji, smrti, izazovima i nadasve o beskrajnoj ljudskoj samoći. Volela bih da kažem, dakle, da Rada i ja igramo ovu predstavu, ali kostime za ovu predstavu je napravio Igor Todorović, muziku Rada Radivojević, scenograf je Aleksandar Veljanović, režirala je Nataša Radulović. Ne znam da li sam još nekog izostavila. Ovo što smo čuli je vrlo ambiciozno, pritom kad se tome doda... Želim da kažem da je ova predstava u slavu srpskih zanata i srpske kreativnosti. Da ste ih objedinili na jedno mesto. Naša Šešira je napravio studio Ercegovac, kao i rukavice Evica Milovanov. Zašto? Zato što upravo to, kad smo govorili o potrošačkom društvu, nismo želeli da igramo niti u originalnim kostimima, haljinama Chanel, koje bi možda nam neki donator pomogao da imamo, ili vi ste pokrenuli proizvodnju zapravo. Hteli smo da napravimo predstavu na temu Coco Chanel inspirisanu Francuskom, inspirisanu brendom, inspirisanu ličnošću, ali da to bude naš proizvod i naš brend. Naš potpis. Tako je. Kad to kaže neko ko je dobio nagradu za doprinos srpskoj kulturi, onda to ima još dodatnu težinu. Ono što smo danas kao temu uzeli da obradimo ovde jesu sličnosti i razlike između lepote i seksipila. Ti kao neko ko glumi na velikom platnu, kao neko ko je u pozorištu, ko je na svim scenama koje život znači, ajde tako da kažemo, i u glumištu. Kakva je tvoja pozicija u odnosu na lepotu, u odnosu na seksipil? Kako ti to tumačiš? Da li ih razdvajaš? Da li moraju obavezno da idu zajedno u tvom pozivu? Najlepša definicija lepote za mene je Michelangelova, a on je rekao da je lepota odstranjivanje svega suvišnog. Aha. Ti si danas zato u crnom, pretpostavljam. Pa, ja inače kad se otvorim moj ormar imam crno, belo i ponešto crveno i bordo. Lepota i jednostavnosti. Ali ja sam u stvari pojednostavila svoj život da bi mogla brzo da se spremim. Ali ja mislim da je svakako lepota nešto što zavisi od naših misli, čitanja knjiga, posmatranja, pa i od dobrote. Dostojevski je rekao da će lepota spasiti svet, a mi u našoj predstavi Zli dusi kažemo da će i dobrota spasiti svet. A kad je o seksapilu reč, mislim da je to nešto što je pitanje takođe unutarnjeg stanja. Čolnog doživljaja. Tako je. I, a opet možda da pomenemo i Petera Handkea, kad je Rada Đuričin rekla njemu kako vam je lepa žena, a on je odgovorio kako kad. To je fenomenalan odgovor. Zavisi od raspoloženja, jel? Da, zavisi kako se nekada ona osjeća, zavisi kako je on vidi. Od mnogo to faktora zavisi. Niko nije apsolutno lep i apsolutno seksipilan.
To dolazi iznutra, od nekog trenutka, zavisi od jutra, noći, neprospavanih noći, misli, trenutne zaljubljenosti u partnera. Nekad je zaljubljenost veća, nekad je ljubav veća. Tako da to zavisi od mnogo faktora, ali sam sigurna da zavisi više od unutarnjih faktora. Kad smo kod lepote, lepota danas može vrlo uspešno i da se kupi. Ti odolevaš svim tim trendovima lepote i držiš se toga kako smo te upoznali zapravo. Ne menjaš se, ne znamo koliko imaš godina, što na kraju nije ni bitno. Ali... Ime na internetu. Ko je radoznao neka ode na internet, mi se ovdje time ne bavimo. Pa, veliki razlog mog stila je i moja lenjost, to moram da kažem. Ovo je fantastično. Zato što meni je najlakše da tako budem jednostavno ošišana i da se mnogo ne družim sa ljudima koji se bave tom spoljnom lepotom. Da nije ta karakterna osobina u pitanju, ko zna šta bi bilo? Ko zna šta bi bilo, da li bi ja stalno menjala, bila zelena, ljubičasta i tako. Ali, eto, to je bazično. Više volim da čitam knjigu, da idem na neke ručkove, da se nalazim sa prijateljicama. Ti voliš tu duhovnu stranu, u stvari, više nego tu fizičku. Da, nemam živaca. Jedino, u stvari, volim masaž. To je jedini moj porok. A inače, i kad vežbam nešto, lenja sam, mrzime i tako. Znam da ne bi trebalo. Ti si zapravo, u stvari, dala najbolji recept našim gledateljkama sada. Kako da održavaju svoju lepotu? Da rade na duhovnom planu, da ne rade samo na fizičku. Pa dobro, meni je to potreba. Nema recepta. Zaista, ja se divim. Jako bih volila da imam više strpljenja za negovanje, ali nema. U svakom slučaju, dobro ti ide, šta god da radiš, nemoj da prestaš. Hvala ti puno na ovom današnjem razgovoru. Završit ćemo uz muziku. Tako je. Hvala ti. Hvala tebi.